upravo to što si ti rekao, meni Dinamo koji je i dalje, to je zadnjih 20-ak godina najuspješniji klub i klub koji se, rekao bi čak, uzigao iznad HNL-a. I njemu je čak u HNL nije prioritet u smislu ne troši, on je više fokusiran kako će se ojačati za Evropu. HNL je njemu poligon dobar za ovo. Platforma preko koje će doći u Evropu i to radi jako uspješno, ne jako uspješno, nego top. Za klub s ovog područja, ne govorim samo o Hrvatskoj, nego ova kompletno ovaj jugoistočni dio Evrope je top. Ali ove godine Dinamo je ranjiv, Dinamo je tu zauzet, ono. Dinamo je umoran malo. To je jedan umoran spor aparat koji čeka da titula dođe sama po sebi po inerciju s obzirom na kvalitet koji oni imaju na papiru. E, sad imamo ova tri kluba koja su osjetili to. Koji su osjetili to, međutim, koji dalje nešto im fali jednom, drugom i trećem da jednostavno zgrabe. Nije to lako, lako je ovako palamudit. Ali jednostavno komentiramo, pričamo to. Pričamo ovako, da. Fali im nešto i Rijeci, i Osijeku, i Hajduku. Da bi iskoristili ovu, rekao bih, sterilnost Dinama.